Dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova, minimalna cena rada. To je tema večerašnje emisije. Dakle, od nove godine minimalna cena rada je 130 dinara po satu, što praktično znači da će oko 350.000 radnika umjesto 21.054 dinara sada primati 22.620 dinara. Gosti u studiju Belami televizije su predstavnici sindikata. Najpre, gospođa Olivera Bobić, predsjednica gradskog odbora samostalnog sindikata u Nišu. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovdje. I gospodin Branislav Cenić, poverenik UGS. Bratislav, izvinjavam se, Cenić, poverenik UGS nezavisnost u Nišu. Dobroveče, dobrodošli. Kratak komentar na ovo povećanje minimalne cene rada, pa ćemo pogledati prilog. Kako ocenjujete ovu cifru? Cifra zaista nije baš impozantna, nažalost, ali s obzirom da smo imali dve godine nepromenjenu cenu rada i da nije bilo nikakvog sluha za bilo kakvo povećanje, ovo je ipak neki napredak, mada s obzirom na sve ono što se sa cenama i troškovima života umeđu vremenu izdogađalo, verovatno se neće osetiti mnogo na budžetu naših građana. Pa, to je čak 1566 dinara. Da pogledamo najprej prilog, pa se vraćamo brzo u studiju. Minimalna cena rada u Srbiji povećana je od nove godine za 1566 dinara, tako da će oko 350.000 radnika umjesto 21.054 primati 22.620 dinara. Drugim rečima, cena radnog sata je sa 121 povećana na 130 dinara. Prosečna plata srpske porodice i dalje 43.951 dinar, niške između 20 i 30.000 dinara. Računice pokazuju da potrošačka korpa sve više zaostaje za mesečnim troškovima. Za hranu i dažbine potrebno je najmanje 67.000 dinara. Poređenje sa evropskim standardima sa kojima se usklađujemo u svemu u stvarnom životu pada na ispitu. Jer samo za kupovinu hrane i plaćanje mesečnih računa prema poslednjim merenjima u maju ove godine trebalo je izdvojiti 1,53 prosečne mesečne plate. Stoga je vrednost minimalne potrošačke korpe od 34.965 dinara znatno oskudnije po sastavu i količini pokrivalo jedva 0,80 srpskih zarada. Samo u dva mesta u Srbiji, u Kostolcu i Surčinu, građani svojom mesečnom zaradom premašuju troškove standardne korpe. Mnogo je više onih poput stanovnika Uba, Priboja, Bele Palanke, Arilja ili Alibunara, kojima nedostaje celih 50.000 dinara mesečno da napune korpu i plate komunalije. Povećanje plata i penzija, po rečima ministra Dušana Vujovića, može se očekivati tek u narednoj godini, mada bi se moglo razgovarati o drugom povećanju tokom ove godine, ako privredni rast i prihodi budu veći od onih koji su projektovani budžetom. U našim uslovima mnogo je realnije razmišljati o dva posla istovremeno nego o boljem standardu usled povećanja plate. I evo nas ponovo u studiju. Dakle, stanovnicima Uba, Bele Palanke nedostaje 50.000 dinara da pokriju potrošačku korpu. Šta mislite, koliko Nišlijama nedostaje para? Pa mislim još više nedostaje ovaj, kad sad čujemo, kad smo čuli ovaj prilog. Čuli smo na kraju da je rešenje za sve još jedan posao. Tako je. Znači trebamo duple poslove da radimo, kao naši u Nemačkoj što rade, ali oni znaju zašto rade u Nemačkoj duple poslove kad se vrate ovde da bi se gradili sebi krov nad glavom. Znači imaju tamo jedan stan i ovde drugi da urade, ali mi to, nažalost, nemamo da radimo i tri posla, ne možemo sebi da priuštimo. I žalosno je, mislim, ta upoređenja i ovo povećanje, to nije ništa. To moramo da priznamo. Čekajte, otvara se pitanje da li je moglo više. Mi znamo da su ovi sindikati tražili znatno veću cenu. Tako je, s obzirom da dve godine nije povećavana cena rada, trebali su i više da daju, ali žalost i sami znamo da nam privreda ne radi. Želeli mi to da priznamo ili ne. Ja ne razumem uopšte i odakle ovaj novac i ko to radi, koliko radi, a čujemo na televiziji stalno političke radnike da stalno promovišu ovde se zaposlilo toliko, ovde se zaposlilo onoliko, ja ne vidim ko to radi. Ako je u Nišu nezaposlenost 30.000, onda stvarno iluzorno je bilo šta više pričati. I drugo, industrija ne radi.
jer mi od industrijskih radnika najviše puni se budžet ove države i uopšte država prosperira nešto i uopšte stanovnici. Dobro, prešli ste već na neku drugu temu, gospodine Ceniću, vratit ćemo se na to što vi želite da kažete. Gospođo Bobić, dakle, da li su sindikati mogli da izdejstvuju veću cenu rada ili je ovo prosto maksimum koji ste mogli da dobijete? Šta vi konkretno mislite, da li su poslodavci bili u mogućnosti da daju veću cenu rada, odnosno da minimalac bude veći? Pa mi smo u svakom slučaju uvereni da je moglo da se da više, da prosto ovaj iznos ne može da zadovolji neke osnovne egzistencijalne potrebe čoveka i ta minimalna zarada u principu nije ekonomska kategorija, to je neka egzistencijalna socijalna kategorija koja treba da omogući prosto biološki opstanak čoveka i zaposlenog i njegove porodice. I smatramo da je apsolutno tu bilo mesta da se malo manje zadovolje interesi poslodavaca, profita. Izgleda da su sada samo poslodavci polako izašli iz krize sa svojim zaradama, a valjda bi već bilo jednom i red da počnu i radnici da izlaze iz krize kroz neke svoje plate. Istina je da poslodavci u pregovorima u Socijalno-ekonomskom savjetu nisu bili spremni čak ni za jedan jedini dinar da podignu minimalnu zaradu. Znači, da su bukvalno i ovih... Apsolutno. Mislim, mi zajedno sa Sindikatom Nezavisnost učestvujemo u Socijalno-ekonomskom savetu i ovih minimalnih 9 dinara povećanja je u principu na pritisak vlade Srbije koja jednostavno verovatno procenila da više nema prostora da se minimalna zarada drži na istom nivou. Inače, poslodavci nisu bili spremni ni na jedan jedini dinar. Naprotiv, oni nas vraćaju na neki drugi put i traže našu pomoć u tome da mi tražimo manje poreze na zarade, manje doprinose, praktično da mi radimo protiv interesa svog članstva i svih zaposlenih. Da radimo u njihovom interesu, jer sve to onda znači lošije zdravstvo kroz poreze manje, lošije, manje penzije kroz doprinose, praktično je to opet nešto na uštrb interesa zaposlenih, ali na uštrb njihovog profita. Dobro, minimalna cena rada recimo 25.000 dinara. Da li biste sa tom cenom bili zadovoljni? Mislim, sve malo u svakom slučaju, imajući u vidu troškove, ali hipotetički kada bi ta cena bila 25.000 dinara? Pa ja ne mogu da kažem da ne bi bili zadovoljni jer smo mi otprilike i sa tom nekom cenom i u pregovorima išli. Znači, uvažavajući realnost, smatrali smo da je to neki iznos koji bi u ovom trenutku bio prihvatljiv za sve strane. Ja moram da vam kažem da vrlo često mi imamo i napade od nekih ljudi koji rade u ovim novim preduzećima za taj minimalac ili nekih možda tih 25.000, koji na naše kritike da nam takva radna mesta ne trebaju, nisu potrebna, da su nam potrebna kvalitetnija s većim platama, mi vrlo često naiđemo na kritike da mi prosto ne razumemo da ljudima mnogo znači i tih 20, 25.000. I onda jednostavno morate da se krećete u granicama neke realnosti. Šta vi konkretno mislite, ukoliko bi vlada Srbije postavila uslov poslodavcima da moraju 25.000 dinara da isplaćuju radnicima, da li bi poslodavci pristali na to? Pa, s obzirom na to da ste rekli maločas da je vlada Srbije uticala upravo na povećanje cene rada. Poslodavci naravno da ne bi pristali. Oni i ovako nisu hteli ni dinar da podignu. Znači, oni ne... Ali tu već se ne radi o tome pristajem ili ne pristajem. Zakon reguliše kako se ona utvrđuje. Znači, jednostavno, ako nema dogovora na Socijalno-ekonomskom savetu, vlada donosi odluku o visini minimalne zarade, jer je ona ta neka, da kažem, zaštitna, egzistencijalna kategorija. Znači, ako vlada Srbije preseče i kaže minimalac mora biti 25.000 dinara,
Evidentno, vlada nije vlada samo zaposlenima, nego je i tim poslodavcima, a onda još mnogo više, ja mislim da tu imaju uticaja strani poslodavci, Američka privredna komora i Komora stranih investitora, i da su oni mnogo više utiču na visinu minimalne zarade u Srbiji nego domaći poslodavci. Da oni prosto kažu to je neki iznos do koga smo mi spremni da platimo, inače selimo svoj kapital u neke zemlje gde imamo jeftiniju radnu snagu. I onda je vlada u situaciji da vaga da li otvarati nova radna mesta i ići sa tom nekom nižom cenom rada u Srbiji ili jednostavno rizikovati da se kapital seli gde može da ostvari veći profit. A plus, mi moramo da imamo u vidu da je i vlada poslodavac. Znači, ima mnogo ljudi, bez obzira što je velika povika na zaposlene u javnom sektoru, vi imate mnogo ljudi u javnom sektoru koji imaju zaradu u nivou te neke minimalne ili možda 1000-2000 dinara veće od minimalne. Onda i vlada mora sve to kao poslodavac da ukalkuliše u svoj budžet, tako da su tu interesi mnogostruki i sad u tome treba izvagati šta je ono da čovek preživi, a da svaka strana pomalo dobije neko zadovoljenje. Ovih dana mediji izveštavaju da strani investitori traže od vlade Srbije da se rad na određeno vreme produži sa 2 na 3 godine. Pa upravo to je ono što posle zapošljavanja prvi put, drugi put kod privatnika, kod stranih investitora, oni su u prilici da moraju da zaposle tog zaposlenog treći put ako se pojavi. I oni sad traže opet to povećanje na 3 godine, mesto na 2 godine kao što je nekad bilo. I to je to što oni uporno zagovaraju da bi ostvarili taj na određeno vreme, da nije na neodređeno zapošljavanje. Jer mi imamo ovde prilike baš u Nišu gde su ljudi na neodređeno vreme zaposljeni, kao što je u Leoni, ima nešto u Šimozu, čuo sam, ne znam da li u Juri najverovatnije, koji su za stalno zapošljeni, dok li će biti, ne znamo, najverovatnije dok traju te investicije, dok su tu, a posle vidjet ćemo. I onaj deo što kažu vlada jeste, ona stoji iza toga, iza tih investitora, i oni su ovde došli ljudi da zarade što više kapitala, pošto je ovde veliko siromaštvo i ljudi rade za tu minimalnu cenu rada i to je njihovo. Dobro, vraćam vas na rad na određeno vreme. Vidite, dešava se znači upravo i u tim inostranim kompanijama da je dobar deo radnika prijavljen upravo na određeno vreme, što znači da kasnije poslodavac može ili produžit će ugovor ili neće produžiti ugovor. Ono što se dogodilo u jednoj inostranoj kompaniji, to je da zapravo radnici koji je teško obolio od raka i nisu želeli da produže ugovor. I tek nakon što su mediji izveštavali o tome, onda su oni odlučili da ipak toj radnici produže ugovor. I to je prosto prava slika kapitalizma u Srbiji danas. To je ona surova strana kapitalizma, tu nema mnogo milosti. I da nije bilo medijskog pritiska, vjerojatno do produženja ugovora ne bi ni došlo. Međutim, to su stvari koje moraju sistemski da se rešavaju. Ne mogu medije da rešavaju probleme zaposlenih. Upravo to je samo jedan slučaj o kojem su mediji izveštavali. Koliko ima takvih slučajeva u praksi, da mi to prosto nismo zabeležili? Apsolutno, nažalost, ne dođu do medija i jednostavno to prođe tako. Mi smo uputili baš u vezi sa tim i zahtev vladi Srbije i ministarstvu resornom, tražimo izmenu zakona da bar u takvim slučajima gde je radnik privremeno sprečen za rad, dok traje ta privremena sprečenost za rad, da čovjeku ne može da prestane radni odnos, pa makar mu je i u tom periodu istekao ugovor o radu. Kako će to proći ta inicijativa? Za sad nema nikakvih naznaka iz resornog ministarstva, ali mislimo da bi u ovom delu, pogotovo što u principu se radi o ljudima koji su na dužem bolovanju i ti ljudi u tom trenutku realno i nisu na teretu poslodavcima. Svi su oni posle 30 dana isplaćuju se iz fonda zdravstva. Republičkog fonda zdravstva. Tako je. Tako da mislimo da bi u ovom trenutku taj humani moment kad se ljudi
bore za svoje zdravlje trebalo da bude sagledan. Međutim, ono što je generalno negativan, jedan trend loš, a to je ta opšta fleksibilizacija radnog odnosa. Ne samo da se pokušava da se radni odnos na određeno vreme produži, nego se ide na to i da se mi sve više pretvaramo u one takozvane iznajmljene radnike. Sve više se ljudi zapošljava preko agencija. Govorite o radu na leasingu? Apsolutno. Toliko on poprima maha, tako da će doći u jednom trenutku do situacije da će čak i onaj ko radi na određeno vreme ispasti privilegovan u odnosu na onog ko radi preko agencije za iznajmljivanje radne snage, jer te su agencije potpuno trenutno van zakona. Jedan propis ih ne reguliše i nijedan propis ne štiti prava tih zaposlenih. Znači, kolika će njihova zarada biti, uslovi rada, radno vreme, godišnji odmor. Praktično se ide apsolutno na jednu apsolutno potpunu nesigurnost radnog odnosa, a onda je problem veliki, pogotovo u našem društvu koje ima problem sa starenjem nacije, kako će se mladi ljudi koji nemaju nikakvu sigurnost odlučivati da formiraju porodice i da ulaze u neku potpunu neizvesnost. Tako da je to nešto što... Dobro, pravimo pauzu, gledamo reklame pa se brzo vraćamo u studiju i nastavimo razgovor. Dobrodošli natrag, prati emisiju Između redova. U nastavku večerašnje emisije govorimo o socijalno-ekonomskom savetu koji već godinu dana ne funkcioniše u Nišu. Da najpre gledalcima objasnimo, gospodine Ceniću, koja je uloga uopšte socijalno-ekonomskog saveta? Koja bi trebalo da bude uloga? Pa uloga socijalno-ekonomskog saveta je ta koja je sprega između građana lokalu i lokalne samouprave. Mi kao predstavnici sindikata, tripartitno telo sa Unijom poslodavaca i tako dalje, činimo taj socijalno-ekonomski savet i sa većnicima ovog rada. Nažalost, evo već godinu i nešto dana taj savet ne radi. Od kako je jedan većnik napustio socijalno-ekonomski savet, to jest napustio uopšte grad Niš, mi više kao da ne postojimo u tom savetu i ne radimo i nemamo nikakve sastanke. Međutim, unapređenje socijalno-ekonomskog saveta je taj što kroz dijalog se rešavaju situacije potrebne gradu da se čuju građani ovde koji žive. Šta to fali u ovom gradu? Ja mogu samo da iznesem primer kad smo imali letos oko Jure, onu veliku buru, da je taj socijalno-ekonomski savet radio, mi bismo uspostavili vezu sa predstavnicima Jure i sa poslodavcima tamo i seli za ovako okrugli sto i razgovarali kako i šta da prevaziđemo tu nastalu situaciju i da predočimo šta i kako da se uradi dalje. Znači, mi smo ti, kroz socijalno-ekonomski savet se sve rešava, čak i zapošljavanje i čak i predlozi gde bi mogli ljudi da se zaposle, šta bi moglo da se uradi, kako da se... Tako smo mi kroz taj socijalno-ekonomski savet najviše agitovali, ja i pokojni Olivera isto zna i pokojni Mija Ranđelović u vezi pivare. Stalno smo govorili na tom socijalno-ekonomskom savetu da treba pivara da radi, da krene, štete da stoji. I eto, pivara sada radi. Možda ne toliko zahvaljujući možda i nama, ali smo dali svoj doprinos jer smo navaljivali na sve većnike i ondašnje rukovodstvo grada da što pre pronađu... Znači, uloga socijalno-ekonomskog saveta u jednom gradu je poboljšanje dijaloga između poslodavaca, radnika. Tako je, građana. Mislite li da taj savet postoji, da bi onda, recimo, savet uticao na inostrane kompanije, da se tu osnuju sindikati, da se govori uopšte o položaju tih radnika, o poboljšanju uslova za rad i tako dalje. Baš tako. Dobro. I bezbednost. U redu, mi smo sada rekli šta je uloga socijalno-ekonomskog saveta, ali šta je inače urađeno u prošlosti? Evo, vi ste dugo na toj funkciji. Da vidimo i onda kada je postojao, da li je on uopšte nešto uradio za radnike? On nikada nije postojao u pravom smislu. Znači, on je postojao samo na papiru. Postojao je uglavnom na papiru, uglavnom je aktiviran pred izbore. Svaka vlast ga aktivira pred izbore. Čim prođu izbori, oni zaborave na postojanje socijalno-ekonomskog saveta. Mada je
Nama je apsolutno neshvatljivo takvo ponašanje, jer smatramo da je taj savet pa i taj socijalni dijalog neko mesto gde bi se mnogi konflikti predupredili, gde bismo se čuli, možda se ne bi uvek složili, ali bismo se možda i razumeli, pa i mnoge neke nepotrebne konfliktne situacije, nepotrebna okupljanja predupredili i možda došli i do nekih rešenja za dobrobit svih ovih građana. Jeste da mi ne zastupamo sve građane, nego neko svoje članstvo, ali to članstvo je deo tih građana kojima treba da služi svaka vlast. Dobro, znači možemo zaključiti da i onda kada je postojao u praksi nije bilo nikakvih rezultata. Pa on treba da postoji ako zaista funkcioniš. Ako je nešto farsa i na papiru, onda nema ni svrhe da postoji. Mislim, da kažemo da postoji, nema smisla. Znači, ako ima ulogu, ostvaruje ulogu, treba da ga bude. Nema razloga da ga ne bude, jer se kroz dijalog zaista mnogi konflikti mogu da reše. U mnogim stvarima može da dođe do poboljšanja, ali ja zaista ne mogu da verujem da će se tu nešto mnogo bitno promeniti, jer samo skoro, na primjer, mi dobili informaciju da je grad formirao ponovo Savet za zapošljavanje. Meni zaista nije normalno da u Savetu za zapošljavanje nema mesta za predstavnike sindikata. Nas niko nije ni pozvao, ni obavestio, a valjda Savet za zapošljavanje treba da se bavi zaposlenima, a valjda i mi kao sindikati predstavljamo neke zaposlene. Ja ne znam kakav je to dijalog između gradske vlasti i poslodavaca i zašto nema mesta tu i za sindikate. Jeste pitali nadležno? Pa nismo imali prilike da ih pitamo, nažalost. Ja sam dobila tu informaciju i prosto bila zaprepašćena, jer smo bar ranije, makar i formalno, bili u Savetu za zapošljavanje. Da li ste vi inicirali formiranje Socijalno-ekonomskog saveta? Šta vam je rečeno u gradskom veću? Pa zadnji put, pošto smo išli sasvim za druge neke stvari kod gradonačelnika gospodina Darka Bulatovića, ja sam baš naglasio da bi trebalo Socijalno-ekonomski savet da radi, pošto ne radi već godinu i nešto dana, što reče koleginica, samo na papiru, to nije rad. I on je obećao posle nove godine da moramo da sednemo i sa predstavnikom koji je od većnika, koji je zadužen za dijalog, socijalni dijalog sa tripartitnim telom, da organizujemo sastanak i da vidimo da taj socijalno-ekonomski savet to je proradi svečano. Sad vidit ćemo šta će biti. Niste optimista? Pa ja jesam optimista. Ja uvek, ako ne verujem nešto, onda ne možemo da se bavimo nekim poslom i šta je znam, trebamo da idemo napred, ne trebamo da se osvrćemo unazad za šta je bilo. Trebamo non stop da gradimo napred da bi nešto stigli uopšte u ovom veku, jer mi uvek kaskamo za čitanjem sveta. Da ne naglašavam socijalni dijalog gdje je na zapadu veoma rasprostranjen preko 100 godina, kao i sindikati, kod nas je sve nešto... Da. Kod nas je sve nešto tako pa, da, i dalje mirno, tako u mestu. Da. Tako se čini. Ne diraj me, ne diram, jer to je taj sistem. Sada, kako možemo oceniti položaj radnika u Srbiji danas? Evo, kad rezimirate prethodnu 2016. godinu, ima li nekakvog pomaka u praksi? Kada govorim i o nekim sudskim sporovima i tako. Pa, nažalost, kod nas, bar ovde na jugu, se ne primećuju neki pomaci, niti u položaju zaposlenih, niti u njihovim pravima. Znači, mi prosto po onom našem članstvu imamo utisak da se tapka u mestu, niti su se sudski sporovi nešto ubrzali. Prosto sve je nekako, mislim, da tapka u mestu. I da nekog, u 2016. nekog pomaka nije bilo. Nažalost, trenutno se krenuli smo nekim drugim putem, prihvatili smo da se znači aktivno uključimo u izradu ovih zakona koji se, kao što je zakon o štrajku, onda zakon o ovim agencijama za privremeno zapošljavanje, jer prosto u sindikatu ocenjujemo da nema
ni snage ni atmosfere za neke proteste i na takav neki vid pritiska i poboljšanje položaja zaposlenih, a onda gledate koji su to drugi načini, a to je onda da se od početka uključite u radne grupe koje rade na izradi tih zakona. Ako vas neko već prihvata kao učesnika, i da pokušamo da makar kroz te neke vidove angažovanja probamo da nešto izborimo povoljnije neke odredbe za zaposlene, jer prosto su se ljudi umorili, izgubili veru i u celom nekom sindikalnom pokretu se ocenjuje ne samo kod nas, nego uopšte generalno i organizacijama kojima i naši sindikati pripadaju, da za proteste u ovom nekom periodu nema ni energije ni volje kod radnika. Dobro. Kako vi ocenjujete 2016. po pitanju položaja radnika? Pa veoma loše. Ništa se nije poboljšalo. Mislim, koleginica je to dobro rekla. Ja očekujem u ovoj godini da će svest radnika dosta da proradi. Međutim, svest najveća bi bila kad bi svaki praznik, praznik rada 1. maj, prosledali na ulicama grada, u svim gradovima Srbije, onda bi se videlo koliko su radnici zastupljeni i koliko razmišljaju o sebi. Što se tiče protesta, onda bi to ogledalo bilo. Znači, ta svest. Inače, ovako neke proteste raditi, ljudi su dosta izraubovani. To su sve ljudi srednjih godina, mladež, kao i sami što vidite, znate, sve više odlazi iz ove zemlje i to je sramota. Trebalo bi ipak da se zadržavaju ovde, ali i uslovi da im se obezbede da bi oni mogli da se zapošljavaju, jer strašno je kad pročitate negde na internetu ili uopšte u štampi kako naši omladinci osvajaju raznorazne nagrade iz fizike, hemije, matematike, postaju prvaci sveta u besedi i tako dalje. I onda odlazi iz ove zemlje, to je pogubno za sve nas. Jasno. Hvala vam puno na gostovanju u Češnjevici. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz program Belami televizije. Prijetno.